Ja bih volio da ti pokažem kako stvarno izgleda kada telefoniraš i voziš. Pa dobro, što da ne. Mislim, nije strašno verovatno ništa. Dobro. Suština je u tome, znaš, da kada ne gledaš na put, kada ne obraćaš pažnju na put... Op, op! Šta je ovo? Aha, aha! Spet, spet, spet. Ne, pa ne... Ne... Ne vidim ovo. Tačno to. Dovoljno da 3 sekunde ne vidiš put. I svašta može se dogoditi. Za to vreme automobil će da pređe 90 metara. Ti kad okreneš svoj pogled na mobilni telefon, praktično je ispred tebe sve crno. Telefon generalno u saobraćaju ne koristim, barem ne dok se krećem u saobraćaju. Nikada nisam mogao da pretpostavim da te 3 sekunde ovako mračno izgledaju. Definitivno ovo iskustvo gde vi u trenutku gubite svaku mogućnost vida, je definitivno pokazatelj da tako treba i da ostane. Koristim ovaj mobilni telefon u toku vožnje, što apsolutno se ne ponosim time, jer sam sad imao priliku da vidim na stazi gde nemamo tu opasnost da ugrozimo bilo koga. Mogu samo da zamislim šta bi bilo negde pored škole neke ili apsolutno u gradu u saobraćaju, gde je tebi potrebno 60 metara dodatnih da se zaustavi vozilo, tako da apsolutno menjam navike. Kada voziš brzinom od 110 km na čas i tvoja pažnja bude odsutna samo 3 sekunde, automobilom pređeš 90 metara na slepo. Ne koristi mobilni dok voziš. Um na drum.